I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi kanal. Ja sam Milan i danas ćemo ljudi 24 sata življavati, znači bukvalno samo sa 200 dinara. Evo kao što vidite imamo u ruci 200 dinara i danas moramo ceo dan da kupimo hranu za samo 200 dinara. Tako da možda će biti teško, pravimo još luđi eksperiment, to je da ćemo svaku hranu da kupimo u prodavnici, znači nećemo da idemo po nekim marketi ovo ono, nego u prodavnici. Tu će bude zajebano malo, ali nema veze, obavezno bacite like. Stane, objasni pravila, ja sam tu. Da, samo je Stefan, on ima svojih 200 dinara. Ali gledajte ovako, pošto smo mi sad u prodavnicu, to nemamo sad mnogo izbora, šta imamo, brate, imamo samo ketchup 500 dinara, ne tako, nego slušaj ovako. Pošto sad imamo samo prodavnice, što imamo samo ovako u prodavnice, ja i Milan, na primjer, ako ja kupim supu, ne moram kupi supu, će idemo zajedno. Ako na primjer kupi, nemam pojma, hleb, neću ja kupim hleb, što me briga, razumiješ? Pa da. I sve tako će radimo, će delimo, razumijete? Da, tako da, bit će zajeban izazov. Ako želite ljudi, tipa, ajde ovako, ne ako želite, šta pričam. Ako bude na ovom klipu 50 lajka, svima ćemo neki challenge drugi, tipa kao 24 sata jedemo zelenu hranu, jedemo plavu hranu, crvenu hranu i tako to. Tako da obavezno bacite like i sub, da snimamo taj, ako podržite ovo, snimat ćemo i to. Tako da, ajmo idemo sad da kupujemo i da vidimo šta sve ima. Dobar rad. Dobar rad. Koliko su pa? 3 štuka. A, 3-4 milijuna. Ajmo pođeš pogjeti. Pogjeti. Danas snio ovu klip u 24 sata samo s 2 eur. Da. Ima ovdje paštete. Ništa, ajmo vam, uzmemo špageti. Ako ima. Špageti, ako ima. Evo, možeš to. Ima li jaja? Može 4. Može 4. Ne, on se može 4. Može 4. Može 4. Može 4. Kaže ga 20. Može. 2 komada. Koliko nam ostaje? Ova će bude dobro kut. A dobro će to, polagano da. 70 minuta. Evo to, hoćemo još nešto. Pošto imamo prirast dosta. Ajde, još koliko imamo još? Pa imamo dosta. Ajde, sad ćeš još. 140, 150, 160, 170. 170, ajde. 170. Za 170 grada mogu da imamo... Ej, ajde sos za spageti, brate. Iskreno. Ha? Mane, ću uzmemo supu ili ovo. Može supa. Ajde, može supa isto. 10 na 40 dinara. 5 dinara imaš ti. 4 i 5. I okej, kao što vidite, šta mi je skosu? Kao što vidite ljudi, vratili smo s prodavnici, sad ćemo da vam kažem šta smo mi to sve kupili i koliko nam ostalo pare od 400 dinara, pošto on je imao 200, ja sam imao 200 i kao ono da ne kupujemo sve isto, ovo nam ostalo od 400 dinara, kaže ga. 100, ispade mi se, 130, 145.
142 dinara nam ostalo od 400 dinara. I za to smo sve kupili, evo sad ćemo da vam pokažem. Prvo, kao što vidite ovdje, kupili smo špagete, čekaj malo, kamera. Znači, kupili smo špagete, kao što vidite. Znači, to ćemo za ručak, je tako? Da. A za doručak... Ja ću nudlu da nam. A za doručak ćemo ljudi ove nudle, znači oni su po 35, koliko? 40? Da, da. 30. Tako, nešto tako, da to ćemo... 35 dinara sam. To ćemo za doručak, je tako? Da. Znači, ja još uvijek nisam ništa jeo, vratio sam se u školi, još uvijek nisam jeo zbog challenge-a, tako da to... Imamo ovdje supu, da ne ideš. Pa da, imamo ovdje supu, neka goveđa, goveđa supa kao što vidite, i to ćemo kada skupamo, nek' za večeru. Za ručak. Sad smo rekli za ručak baš. Špagete za ručak, imamo ovdje četiri jaja smo kupili, iskreno jaja bi jeo za doručak, ali ono će ljudi... Pa ti možda ideš jaja, razumiješ, ti možda jaja ideš, razumiješ. Ali ono brad, ajde stavit ćemo jaja za neki... Tipa, ajde za večeru jaja, brate, jel ne vjerujem da će nas ova supa... Znaš što bi mogli za večeru da stavimo? Znači, za večeru mogli bi da stavimo ovo, a ovo želimo za ručak. Špagete za večeru. Znači, to je ovo za večeru, ovo za ručak, razumete? Da. Okej. Ovo je goveđa, da, nisam rekao, su goveđa supa. Ko vam rekao sam? 35 dinara, da. Tako da, mislim da ćemo izdržati ovaj challenge, ako vi mislite, obavno znam... Tri trenjera, kao što vidite, tri trenjera možete... Tri trenjera, bre, možete skuvati. Nice. Tako da idemo mi da pripremimo prvo šta? Šta idemo da pripremimo? Nudla, brže. Ili ajmo ono na supu, a? Ili... Ne bi nudla. Ajmo nudla. Ajmo, idemo na... Ajde, puni vodu. Puni vodu. Dosta, a? Pa koliko nam za nas... Za nas dvoje majmune? Pa... Dosti, dobro. Inače, nemojte da zamerite ovaj house ovdje. Je to? Aj. Ovo isključujemo ovo... Aj, butni ga tu. Ko pali? A, okej, i sad se to treba skuvati, posle se javljamo kasnije, aj. Snimaš? Ajde, brz, nije ovamo davno. Tako. Skuvala se voda. Voj. Kaže nešto. Pa kaže ti, majmune. Ko ima nudla? Vidje, bebe. Ovo ljuto ne volim. Ko voli, nek stavi. Mislim, od vas. Ne mojte da pričate, hejte te. A, to bacite ljuto, ljuto. Tako, čekamo tako tu. I da, i ovo ne stavljamo usput, ne znam ni šta je. Ti hoćeš ovdje? Neću. Ajde. Znači ovo je ručak, je li da? Da. Kako prvo ručak? Prvo ručak. Ne, pa doručak. Doručak. Mislim. E sad će se poparimo, nema veze. E kako se kaže, poparimo? Ti se izgorem, brati. Dobre. Kako hoćeš odati? Dosta bro. Dosta bro. Evo je meni malo i to je to. E, idemo da idemo, kasno. Ok, znači evo skuvali smo nudle, to smo pripremili, sad ćemo to da pojedemo, pa ono brate, javljamo se kad bude, šta? Kad bude doručak, ručak, kad bude ručak, javljamo se. Evo, ovdje mi se malo mekšale ove nudle i da probamo testenine. E da, ako niste znali, neko jede bez vodu, vidite. Bez vodu, a mi jedemo sa vodu i bengo. Ali, znaš što je pa... Znaš što je fora tu? Što je fora te nabije stomak, napuni stomak, bre. Da, bar tekst. A? Ja to uvijek volim nula jedem. To ti nabije, nabiju ti vodu... A ne znam da će nas najde. Do jednog koliko? Pa popij vodu. Tu i to je to. E. E ja, šta sam teo da kažem? Teo sam da kažem da nije malo leba, ljudi. Znači, nije malo leba u prodavnici. I ono, pa smo mi kao rekla, aj, ješćemo od kuće leba ako bude trebalo, ili ono, bez leba ljudi ništa, ne možete se zasititi bez leba nikako. I nije malo u prodavnicama leba, to si malo je, ali da smo upisali na vreme, jer ovdje se mora upiše leba, da bi mi doneli leba. Ali nije imalo viška leba i ono, nismo mogli da uzmemo leba, ali nema veze. I sam mora sve bez leba da idemo. Gledaj se me stavio tanjir, ha! On ga bacio samo tu, snimaj. Tako da, ujebate ću spijem. Čujemo se kad pojedemo, pa ono, čekaj. I vreme je ljudi da spravimo šta da pravimo. Šta pravimo? Supu. Supu, ove... Makarone, špagete. Špagete i jajca. E, jajca su pukla. Jajca ne daj bože nikom. Brate, pukli su u kesu, gledaj što se dešava. Gledaj, dobro će ih ispučkamo mi.
И ги смучкаме вече, ги тръпаме. Аз мога да извадя моите жутки. Оно са все пукли, а? Все пукли, брате, вече. Не се ли? Да. Ти си ги пукла, бе, те. Ние, една ми пукла, два не си пукла, три. Да се садим да е сой нещо. Айде кажи, иначе той е сам, мислим ние сам, но той е пред нас, Майкъл, ние сме глупи, не умеме да куваме. Айде. Я съставлю да нещо. Съставлю нещо. Добре. Само вода и ова. Айде, колко трябва вода да съставля? Да се за три танира. Шарпа мала сгоре на вижте ние. Стани, да пише 700, чакай да. Колко литра? 750 мг. Како да вода. Знам. Айде си, я ще ти кажа. Я знам тачно. Айде. Добре. Добре! Ай, просипай. Ова ще бити дошло да те планирам. То ти бъде мало по-спокойно еден. Много е то, брат. Не, мислим да е то 750 минути. Надам се. Ние сме бяш ми неки физичари. Физичари? Де, как се го включва? Той. Хош. Нема везе, шпорът е мало скапан, али се окей. Колко се гледа? 3 минута, а? 3 минута. Трайня. Де, танира. Да, трай. Мир. 5 минута. За 3 тенира, добро, 5 минута. Добро, добро, прише овде 5 минута. Куде? 5 минута. 5 минута, да. Боже ли резанци да пиеш? Да идеш. Не бъде да отвориш висопо. Що? Що па, чакай još. Уа, ме виша. Чакай, не сипай, мора се вази да скуда право. Сними. Мириш. Не знам. Мириша, брат. Не! Що? Па не, стани. Треба се вода скуба. Па нема везе. Стави да. Нема да не. Волда. Ми онда имамо супер, што сме купували? Ај, тоа ќе имам. Нема. Не смема да купуваме, не смема да ага, да ја заборави. Зејти, ајде, немој тука, ако треба да, зејти. Само што са зејти сега да купуваме, нема везе. Чеки си па бреош. Ко ќе пере после во? Доста. Кажи, јесте чу? Да. Ова се снимаш? А? Добре, ево га, зајтин и сад смучка ја ова јајца. Кобре, ја, ајде. Ти. Дај ме да смучкам јајца. Ева ти. Мора отворимо ово, да си имамо дечко. Дечко! Само не мој да ке ломам. Слушай бе, тишина, кад ја кувам. Ова су покувана на јајца. Виспо га да бавам, ми ќе демо, наш кој ќе демо ми? Глед, жуто. Ево едно јаје. Цело. Цело? Два е ме, јајце цело. Ај сломи то прво. И а што да го сломим кад ние, кад треба? Сломи бе, нема везе. Скршимо прво јаје. Отвориме јаје. Метнига. Метнемо га да у кучу. Не, јо! Лије, ќе бришемо касније сутра. Узема воду, узема ово. Тали, пази не моја люски да ти падна. Не ќе јудам люски. Преми. Добре. Готово, то. Фуј, што си урадио? Чути бре, бе. Неком ќе се сгад... Сипи то. Нисам тоа ја уродила, тоа он. А, каца. Е, сад мора извадим овој люски. А супа опасно мириша, брате. Ќе идемо люски, а? Да, бе, ќе идемо люски. Дое тоа? Мисля, не имаше люски. Мислиш да нема? Што е? Чекай. Ми сме го гасили. Овде има пълно люски. Да. Не може да во јаде, брате. Овде има пълно люски. А ја не сам правил руке, бе бал сам Ленор, тако да ми сме га сад најбали. Зебан се, не сме припали јајца, разумеш? Она, јајца су било внутра валјда, да? Него, само, катастрофа. Але, ово сам припал, а внутри имам жуманц, јут. Ово, бре, како се зове? Јаје. Јаје, браво, бе. Люске, бре, бе, ти се ме. Ово сам ја овде право, јуди, ама... Погледа кој ево? Косис. Ајмо, ово бацимо... Баци тоа канте, а сад и вода покупиш. Гледате сад, узмам овде. Не, врати га тамо де био. Де? Ту. Да. Де... Ето га ту. Обришемо овде. Добре. Иначе и луѓе, кога сме поели на нудле, ево, стварно ништо не сме јели, ал стварно не сме ништо. Стварно ништо не сме јели, само сме поели плескиц. Зема, ништо не сме јели, ништо не сме дирали, затоа што не е поштено, разумете, ово е социјален експеримент. А можете да вам кажем нешто, ако оно немате доволно пара, ово новац, значи можете преживјава со 200 динара, купите некој, купите, да, ову супу, значи супа и ово вопшто не е толку скупо, брате, колко ово, 70, 5, не знам, 80 динара, кажи да... Јоли, он ќе јести јајце, ја не волим толку јајце, зајме ќе јести супу, разумете. Добро, ово се полако крчка, бе. Ево, ај, тама нема 2 јајца за тебе, имали смо 4 јајца, 4! Имали смо 4 јајца, Колко сме пукли? Два сме пукли. Два са пукли, два са ово. Два са преживели. Два са преживели, два са пукли. Значи два за тебе, два за мене. Или како? Не, два, ја не имам сад. Еден за мене, еден за тебе. Не, ја не ќе дадем јајце, ја ќе дадем суп. Ајме да трпам суп у гору. У гору, чекай. Па, мокро.
Da. Nije, brate, mlako. Pa nema veze, ajde. A mlako, nemoj da sipaš, pa nemoj da sipaš. Samo nemoj, ko će prvi gledat? Eto. Da si pao jedan rezanac. Počelo da se puši. Meti. Simi to vam. Meti supa. Simi, to ćeš blizati. Soli ga, soli ga, ajde. Evo, soli. Au, sjebali smo se. Ja sam ti rekao da je to mnogo voda. Ljudi, sjebali smo se. Kako bre mi jebem te usta su? Što mi? Odakle miriše? To neće, dobro. Čekaj bi da mu ostane neki rezanac. A dobro, trebalo bi odavde tri tanjera, brad. Ima više. Nema više. Dede, promešam ovo. Donesi kašiku. Da. Ne, donesi onu kutlač. Gdje je kutlač? Tu je negdje. Ova jajca su tu... Uf, gledaj, sunđer. Jao, skapanja. Skapani. Evo ga kutlač. Kutlač? Ovo smo si bali sve jajce. I evo je špageti. Špageti ću mene. Evo, supa je gotova. Ali... Čete, magli. Tako. Ovo je tako, kamera. Tu jedan. Mislim, jedan. Čekaj. Ako... Znači, ovo je kome sikamo? Ovo sikamo tebi. Hoće nekada probao od vas, a? A da se snima. Gdje ovo pa da se snima? Ne. Prosipao sam malo na sto. Ljudi, ovdje nema šafta tipa za tri tenjera, mi smo sipali malo više voda. Ovdje imam četiri tenjera. Četiri. Da, ovdje imam više od četiri. Dosta nema, da puniš više. Ne. Ovo je moj tenjer tamo, prvi. A to je tebi dobro. E, ajde kada se. I ajde ovdje imamo prvi utisci. Prvi utisci. Prvi utisci. Ajde vima. Ajde. Ajde. Dobro li. Jao. Sad smo vidjeli. Mnogo voda. Stane zemlja. Lej. Mnogo voda. Nema. Fail. Bukvalno fail. Jao, gdje ste voda, nigdje nema rezanci. Mud. Ništa. Mnogo si vodu stavio. Ja sam ti rekao 250 mg. Znaš li koliko je... Taman, ne seri. Taman. A što je se prvo pustao? Rezan. A? Što je se prvo još to pustao malo? Pogledaj šta je. Ko vodič? Čuti me, dobre. Mi vod, vodku su tu. Ko voda? Kako voda? Jajeće mi zguru. Kako gori? Zguru jaja. Ja imam po jajeće. Gde je viduška? Nisu gotovi, nisu gotovi, nisu gotovi jaja. Kako? Gde je ovo? Viduška. Nije viduška, kaži. Idemo. Ali možeš se sloda jedan. Evo ga. Malecka ovo. Uzmi lepo vilušku, nemoj kašiti. Evo, gotovo ti jajce. A? Nemoj, i ovo što je ovaj uzelo kašiti tamo, u vodicu, bro. Čekaj. A bre, čoveku, uzmi vilušku i lepo to. Kašina, bre. A nemoj su kašiticu malo. Nije loši. Vodicu? Šta smo mi ovo napravili? Nemamo biber, ja ovo neki biber nešto sto. Evo ga, kašika. Operi gu sad, majmune, ne bi maski ovdje stvariš. Kašiku, a? Ma ne mogu da maskim kašiku, ma ne pa da maskim kašiku. Stani, ima ja ću da zvrnimo. Evo ljudi, mešamo ovdje. Ovo je prži jaja. A to nisu moje jajce, to su tvoja. Pa moja jajca, cija druga. Cija druga? Šta je druga? Šgum. Kako god, ono, za 200 dinara mora da se najedete, tako da mora se jede. Evo ti jajce. Ben, te. Šta ja pravim na supu bre malo bre? Ima još ovdje puno. Što ti ne vidim bre, Ben? Gle, pukuj se kameru, a? Majmune jedan. Simamo, simamo. Simi, begaj tamo. Begaj više. Jel ovaj, gledaj ovaj. Piti bre. Inače, ne možete da pišete u komentarima, evo begi vi jedu ko su toki, ko su vidi. E, da. Ja jedem tako i tuti. Tuti. Tuti tu i se. Tako jedemo i toliko. Tuti, gledaj. Jaj.
Jebe, jebo, ja, jebe. Ha, jebo ja. Jede i čuti. Ne kurc, ne... Kaže... Čekaj da vidim šta je uradio. Pogledaj. Ješi naprema. Pazi, pazi, će prosipaš. Vidim što ima. Evo ga jajca, kao što vidite. Kao što vidite jajca. Jajca! To su moje jajca, kako smo će i pojede sad. I tako je. Pađu, pojede sad moja jajca i tako. Evo ti jajca. Pojede supo. Ja. Ti. Mene iskreno najelo, brate. E da, nismo rekli. Jo! Sad Milan to mora da tebe zlebao, tako. Ali, pošto nije malo, nije malo ovo, kako zove. Ja se ne vidim, nije malo bre, kako se zove. Leba. Nije malo leba i sada moram Milan da uzmem iz kuće, razumiješ? Da, moram da uzmem doma, ja vama. Nije pošteno stvar, jedi tako. A ne, brate, ali ne mogu, mi bi kupili leba. Ali nije pošteno, ali ako nema, nema, razumiješ, nije pošteno. Ali gledaj, ostalo bi nam, gledajte, znači u nekim drugim prodavnicama bi sigurno imalo, ali kod nas nije malo, tako da ono 100% bi uzeli leba. To je sigurno da bi uzeli leba. Ono, jer nam ostalo stoji nešto imala. Da, da, da. Ej, idite tamo, gledajte njeri malo po... Jebate? Hajde, brzmi! Evo, leba ljudi, znači Sava. Ne, nije Sava. Kako Sava? Leba Sava. Beli bre. Beli leba. Tu je minuti. Tu je minuti. Što leće? Hajde. Utisci na jaja. Prva utisci na jaja. Prva utisci na jaja. Čekaj, šta smo jeli? Pa nisi ti prvi put jeo jaja, ne si hiraj se ti. Evo ga ljudima, jedemo. Abo te šešno. Abe. Tišina. Čujete se sve? Nije lošo. Nije lošo. Jaja nisu lošo. Mnogo glasno pričate. Dobro li? Uj, rezanac. Imaš salatu, prišite to uzim. Abe, ne smemo. Ovo je klip za 24 sata samo s 2 evra. I ne možete da hajdete što ostavite za lepa. Kupili bi lepa, nema lepa. Ajde se, tišinja. Da, ostalo nam još, to je nešto dinara. Možemo kad se vidimo da kupimo neki Kitkat, razumiješ? Ako smo gladni, razumijete. Okej, došao je red da skuvamo špagete. Abe, ćuti! Nema voda, broj! Ima voda, nego nešto cvili. Znači, nama je rekla majka da tu ide samo so malo, tako nametni so. Ajde, još malo. Dobre. Ajde, zvoli ga, nek ide živo. Vrati to nazad da si našao. Mi nismo toliko gladni, pa ćemo uzeti pola od ovog. Možda ne smo ni pola. Ne, snimamo. Prošlo je negdje koliko prošlo, sad vremena kad smo se imali jajce. Pa tako nešto, znači nije puno uopšte prošlo. Možda i manje. Šta se desi, da možda i manje, ali i uopšte nismo više gladni. U stvari, jesmo gladni, osjećamo se gladno, razumite, ali možda zdrži, razumite. Može, može. Znači sa 200 dinara ljudi lagano možete preživjeti ono, ali ne da kupite sad. Ma prošlo je sad i po vremena, a? Kad smo jeli? Ne znam. Otvori. Čekaj, mora se skubave valjda voda. U stvari nema veze, ajde. Otvori to. Znači stavi koliko bude dovoljno za meni i za tebe da ono, pa jedan tenjir. Kako to znam. Pa stavi onako manje od pola i toliko. Znam ja. Stani, još otvori. Još, još. E, tako. Can you give me a glass? Ne, i to se ne zove glass. Nego... Dobro, nema veze, daj mi to. Jak? Ne, još malo. Još, još, čekaj, vadi, vadi, vadi. Prvo jedno parče. Vadi, metni samo. Tako. To i stavi još toliko. Ovo resto ostavljamo porodici. Da, se sećaš? Ko se seća da taj klip teka mi napiše dva komentarima? Vjerovatno niko, ali nema veze, jer niko nije ni gledao. Znaš kada sam bio malo sa vodarim? E, daj meni jedan. Hoćete vi, metni, evo. Ja sam kao bojec ovde. Kobojec! Kobojec, ti si mudo moje! Ajde!
Ja bih mi tu ustaja. Ispadne ti, ajde. To je to. Evo, ja mislim da je ovo dobro. Da još malo trpamo, bre, malo za nas. Dvoje. Kako su karakonđule, ti? Karakonđule! Umemo mi, umemo mi, dosta da jedemo. Nismo mi karakonđule, mi smo... Oni št... Mi smo... Mi smo... Kako se zove? On mnogo jede, ali tako se dara. On je, brate... Kako se jebeš, ono? Mašina za jedenje. Pa da. Pišti nešto. Evo. Nije, spada ti. A ne, nije, ovo si gura usta. Evo, to je to, sad čekamo da se tu skuva lepo i to je to. Da. Ovo stane, glavo, ovo stane u porodici kovaće. Familije. Porodici. Ostavljaš ti. Evo ti. Šta ti? Pa sami ću. Hoćeš reklamu na Instagram, milice? Ajde. Sutra. Plati mi 500 dinara pa ćeš dobiti. Pa da, to ti. Sonjo, umoržem kirš. Da. Rekao sam ime njega. A evo vez. Neka znaju, evo ljudi, to se kuva, ne, dobro, sad ja pipam ovo, brate, šta se glupiram. Da, zove se Sonja, moja majka. Evo, life hack! Dobro je bre, više bre, ja ovo neću mogu se podijem. Pokažem sve da stavimo, pa nećemo i sve da podijemo, ćemo podijemo malo, to je to. Pa ostavi ovo, nek skuva i oni ako će. Ošto ti ne skuvate, velom da skuvamo sve ovo. Ostavi lepo, fino, sve u šerpu i to je to. Pa mi ne možemo da podijemo, vi posle neće jedeti. Ajde, nema veze, stavi ga tamo. Još, dobro. Evo, skuvali smo ovo, kako se zove, mislim, skuvali smo mi odavno. Ali ostavili smo tako za... Lele, šta sam prosipao sve. I ono je nešto... Gleda kako je ovo. A nema skap... Mislim, nije se... Ceo dan stijemo klip. Zato... Ceo dan. Čekaj, ali ja mislim da je ovaj challenge uspešan. Uspešan. Evo, ovo ćemo... Ne, sad ćemo ovo što gledi, da? Čekaj. To je to. Tako, gasi. Kako je? Snimaš, a? Snimam. Ma, dobre. Ajde. I okej, okay, ljudi, znači jeo sam i on je jeo, tu je pored mene, kao što vidite, došli smo u krevet, jel je, ne znam, oko 9 sat imali. Samo sako da proverimo telefonu. Telefon. A be, da ovako. A, okej. Okay. Koliko ima? 10 minuta do 9. Da, 10 minuta do 9, to je taman, znači ljudi, challenge, ja mislim, uspešan. Nismo ni gladni, nismo ni, a nije, okej, okay, brate, ja mislim da je okej. Okay. Ja sam sasvim sit, ne znam za njega, ti? Da, da. Ja mislim da je challenge uspešan. A? Ja mislim da ovaj challenge uspješan, kao stojite, mi smo ošišali, ali mi nismo jeli. Da. Mi nismo potrošili, razumiješ da je... Ali to važi? Ne bre. Pišite u komentari da smo mi prekršili zakon, au, ali ja jesu. Mislim da nismo, au, ali ja to, da... Ćale je platio šišanje. Jevi ga ljudi, Ćale je platio šišanje, nismo mi. Kako se zove, da. Ako vam se svidio ovaj klip, obavezno bacite like sad na kanal, šta još? Share, da. Share majmune jedan. Znači, ajmo na ovom klipu 50 lajka i snimat ćemo 24 sata, jedemo žutu hranu, 24 da. Sata jedemo za rozu hranu. Ja sam ostavio kosu sve, gle. Tako da, ono, brate, aj, to je bilo to i veliki pozdrav i ćao!